Dobrodošli. U ovim kratkim video materijalima pokušat ćemo da odgovorimo na sva ona pitanja koje smo dobili tokom panela Žene preduzetnice, ali isto tako na pitanja koja svakodnevno zaposleni u Hubu dobijaju od ljudi koji hoće ili da započnu svoj biznis ili da ga unaprede, povećaju i izađu na međunarodno tržište. Ono što je jako važno jeste da će ovi video materijali prosto biti kontinuirani, znači radit ćemo ih u kontinuitetu kako bismo postigli da odgovorimo na sva pitanja koja su pristigli. Takođe, neka pitanja će biti više obrađena ili u blog postovima ili u nekim dužim video materijalima, zavisno od toga o čemu se radi. Dobar dan svima, ja sam Gaja Montalatić, ja sam suosnivačica IMPA Hub Beograd i pokušat ću da odgovorim na neka učestala pitanja koji vidim da su se meni pojavljivala kada sam zapravo pokrenula da moj put u IMPA Hubu, a vidim da mnogi ljudi koji pokreću svoj biznis, preduzetnice i koji hoće da rastu dalje imaju te ista pitanja. Tako da u mojim odgovorima će dosta biti i ličnog iskustva i iskustva onih sa kojima zadnjih 3 godine smo radili ovde u IMPA Hubu. Prvo pitanje koje veoma često svi postavljaju jeste kako da započnem svoj biznis. Imam ideju, šta sad da radim? To pitanje je dvostruko. Sa jedne strane, znači kako da registrujem kompaniju, firmu, koji god entitet je u pitanju, a drugo pitanje se mnogo više zasniva na tome koji problem rešim. Ja u ovom trenutku ću da se fokusiram na pitanje koje problem rešavam, da bismo došli onda do situacije da zaista se ispostavlja da imamo osnove na kojima možemo onda da registrujemo biznis koji može od toga da živi i da pravi novac na osnovu toga što rešavamo taj problem. Kad sam ja počela IMPA Hub, ja sam imala jedan veliki problem, a to je bilo da sam radila konsultantski na različite projekte, na različite strane. Nisam imala od koga da učim, nisam imala prostor. Sve to što sam radila se meni činilo da je bilo jako povezano jednim s drugim trećima. Ljudi za koje sam konsultantski radila nisu to tako videli i nisu hteli da se povezuju među sobom. I sam onda ja zamislila da bi trebalo da postoji jedan prostor, jedno mesto gde svi mi možemo da sarađujemo, da doprinesemo, da imamo pristup informacija, resursima, kako bi se, znači, faktički pristupilo mnogo više organski, ekonomski rast u Srbiji. I kad sam počela da pričam sa ljudima o tome i sa ljudima koji su radili isto tako slično kao ja i sa prijateljima, sam videla da suštinske reakcije su bile veoma slične. To znači da taj problem nisam imala samo ja, nego mnogi drugi ljudi u tom okruženju. Ja dodano na to sam imala jednu veliku motivaciju da konkretno, praktično se aktiviram da rešim taj problem. Ja se sećam da sam provela prvi 3 meseca samo pričajući o tome i sam išla kući i smorila sve moje noći u kući u vezi sa tim šta me boli i šta sam videla da može da se desi. Pričala sam sa prijateljima, pričala sam sa drugarima, pričala sam sa poslodavcima tadašnjim mojim i upoznala bolje ljude sa kojima sam razgovarala. To je taj drugi korak. Ko ima taj problem? Šta je spreman da bi se taj problem rešilo? Ko je taj čovek, ko je ta osoba koja taj problem ima i na koji način taj problem doživi? Da li to znači da bukvalno nema
nema mesta gde da ide da radi, pa mora da radi iz kafića, pa onda je to trošak zato što se skupe kafe tokom dana i tokom nedelje. Da li to znači da ta osoba nema saradnike i saradnice, pa onda je ograničena u svojim, u tome što može da doprinese. Da li to znači da ta osoba ne zna šta se dešava u Francuskoj, u Italiji, u Nemačkoj tom povodom i šta je urađeno što se toga tiče. Dakle, taj problem koji mi definišemo na početku se upozna time što radimo to jedno istraživanje tržišta. Sa tim što u kontekstu biznesa istraživanje tržišta se dešava bukvalno pričajući sa ljudima. I idemo na kafu sa njima, vidimo kako oni žive, vidimo koje troškove oni imaju, koji su možda nepotrebni. I onda uz razgovoru sa njima dođemo do toga da postoje rešenje. To je mnogo bitno, zato što u tom procesu ne samo to što mi mnogo bolje razumemo šta želimo da rešimo i na koji način, ali istovremeno stičemo odnos upravo sa tim istim ljudima za koje želimo da rešimo taj problem. I onda oni se ne osjećaju kao kupci kome mi stalno guramo nešto da moraju da kupuju, nego se osjećaju upravo kao deo rešenja. I oni samim time već unapred su kupili to što vi želite da nudite. Za to treba vremena, to se ne dešava preko noći, to traje neko vreme, možda čak i do 6 meseci. Možda je to taj trenutak kada vi najmanje znate sa kojom uslugom ili proizvodom ćete da izađete. Verovatno ćete da se malo izgubite u hodu, možda će fokus da ide na različite strane, ali u jednom trenutku kada sastavite sve te informacije, sva ta pitanja koje su vaši sagovornici pitali, kada to obeležite, onda ćete stvarno naći to što je najpotrebnije. Kada ste vi videli koliko je veliki problem, to jeste, koliko ljudi imaju ti problem, da li je to samo u Beogradu, da li je to u celoj Srbiji, da li je to u celom regionu. Kada vi ste to uradili, onda znate da to što hoćete da rešite ima tržište. I onda u drugom trenutku počinjete mnogo bolje da profilišete za koga vi možete da počinjete da rešite problem time što razvijate određenih usluga koji na početku nisu savršeni, nego na početku su deo rešenja. Upoznavanje ljude, poznavanje njihove živote, upoznavanje njihove probleme, upoznavanje rešenja do koje su oni u ovom trenutku došli, vama daje definitivno načine da vi možete da razvijete to što hoćete da razvijete. Veoma bitno da znate gde se oni kreću, gde oni idu na socijalnim medijima, da li je to Instagram, da li je to Facebook, da li je to YouTube, šta oni traže, koji jezik oni upotrebe, koji reči oni upotrebe da bi tražili za sebe rešenja koje traže. I onda možete na neki način da pišete blogove, da snimite to što, na primjer, u ovom trenutku Tanja i ja snimimo, i da ispostavljate i nastavite tu komunikaciju koju ste vi započeli sa njima, znači u ličnim odnosima. To je veoma bitno, jer u nekom trenutku nećete više moći da pijete kafu sa njima, ali ćete moći da ostanete u kontaktu i da im pokažete dokle ste stigli, šta ste uradili, da li je njima zanimljivo i da stalno postavite njima dodatna pitanja kako bi oni mogli da daju odgovore koje ćete vi beležiti i koje ćete vi stalno gledati i na kojima ćete vi odgovoriti.
To je način da vi počinjete biznis. To ne znači da ćete odmah registrovati vašu agenciju, vaš DO ili vašu neprofitnu organizaciju. To je način na kome ćete vi da ispostavite procese upoznavanja sa kodom, ćete da oformite vaš tim i da vidite koja su vam sredstva potrebna da bi se to sve realizovalo i raslo i da biste vi dobili vaše prve kupce. Hvala vama puno na prilici da odgovorim na ovo pitanje i naravno nastavit ćemo da pričamo na ovoj temi, pričat ćemo i o alatima u drugim trenucima kada vam budu bili potrebni i naravno idemo dalje da razgovaramo i uživo kada imamo žene preduzetnice, kada imamo workbenchove kod nas, kada imamo meetup. Hvala puno i doviđenja.